Dobar dan, poštovani gledalci. Ovo je još jedna emisija Gradi mi u danu kada se u svetu obeležavaju dvotočkaši, znači u slavu dvotočkaša. Ovo je svetski dan bicikala. Novi Sad je grad koji poslednjih godina promoviše održivu mobilnost i na taj način što sa 10.000 dinara subvencioniše kupovinu bicikala. I gradonačelnik Miloš Vučević baš u ovom danu gosti emisije Gradi mi. Dobroveče, gospodine Vučeviću. Dobroveče vam u studiju. Dobro nam došli. Vi ste dan počeli upravo na dvotočkašu. I ja ne mislim nešto spektakularno to što vi znate da vozite bicikl i što dolazite nekad biciklom na posao. Evo, ovoga puta ste dozvolili i da vas snime kako biste i na taj način podržali akciju i promovisali ono što ste započeli poslednje, prošle godine zvani kada su krenule subvencije za bicikle, za kupovinu bicikla. Da vam kažem, meni je toliko prijelo što sam došao posle duže vremena biciklom na posao i to nema veze ni sa kakvim međunarodnim ili ne znam kakvim danima. Koji se kaže da je slučajno to baš danas? Ne kažem da nije slučajno. Namerno je, mislim, u smislu promocije i ohrabrivanja. Ali kažem da prijelo me zaista ne... i bez bilo kakvog nekog, ajde da kažem, foliranja, što bi rekli klinci, dolazio bi češće nekad nezgodno zbog poslova, zbog nekih drugih obaveza, zbog preslačenja, zbog opreme, ali je Novi Sad idealan za korišćenje bicikla ili bicikla. Stvarno, dosta smo toga renovirali i rekonstruisali u pogledu biciklističkih staza. Rekao bi nikad više, preko 3 miliona evra smo samo ove godine, pre svega na tom koridoru Futoške ulice, Futoškog puta, s jedne i s druge strane, ali i ne samo biciklističke staze, nego i trotoare i mobilijar uredili. Rekao bi da Novosađani, pre svega u tom delu grada, ali i iz drugih delova grada, mogu da uživaju to. Dobro, vi imali ste privilegiju što ste mogli da vozite biciklističkim stazama, da? A šta ste to videli? Napisali ste na društvenim mrežama, vidi se Novi Sad iz nekog drugog Google, video sam neke stvari. Šta vam je jutros najviše zasmetalo? Uvek me zasmeta kada neko baca smeće tamo da nije mu mesto. I jutro sam vidio neki papir od bureka bačen na sred trotoara. Ne mogu to da razumem. Te priče da nemamo kante za smeće ili kontejnere su netačne. Ovo je problem što nekada neko neće da ode 10 ili 20, pa i 50 metara ako treba i da baci iza sebe one otpatke na mesta gde treba da budu odloženi. Da, naravno, treba da i komunalni sistem bolje funkcioniše, da se brže i bolje prazne kontejneri, čiste. Ali je prosto nevjerovatno da neko ima situaciju preko puta jedne ulice kontejnera, onda baci limenku nekog soka ili piva ili papir, masan papir od bureka ili pljeskavice na sred trotoar ili na zelenu površinu. I onda čekamo da neka nevidljiva sila treba da dođe i to sve pokupi za nas. I nikada niko neće slikati to koji baca, nego ćemo to da fotografišemo i da kažemo da grad nije čist. I da se pitamo gde su komunalne službe. Nemoguće da počistite ako svi bacaju i odlažu smeće tamo gde nije predviđeno. Taj mi odnos nikad neće biti jasan. Nevezano da sam gradonačelnik, advokat, student, penzioner, bilo šta. Dobro, vi često kažete da Novi Sad voli da ide u inat, pa sad ne znam da kome se inatite. Zašto bi nekome smetalo da grad bude čist? Da vam kažem, Novi Sad je u odnosu na druge gradove prilično čista, ali to ne znači da ne mora bolje. Prosto ja sam svestan, naše kapacitete i podzemni kontejnera nisu dovoljne. Treba da dalje širimo mrežu, što nije lako, što je pitanje njihovog prostornog planiranja. Da li oduzimate neka parking mesta, da li oduzimate neki deo pešačkih staza, da li uzimate deo zelenih površina da bi stavili kontejnere. Da, dešavali su se i propusti da urbanisti i planeri predviđaju zgrade, a ne predviđaju kontejnere za njih. Isto kao što nisu ni parking mesta predviđali. Ranije, pa smo onda uveli sankcije, praktično bi naterali privatne investitore da moraju da reše parking prostore za kupce svojih stanova i poslovnih prostora lokala. Prosto je to nešto što moramo pratimo kao trend. Ta me stvar naravno najviše iritira, ali kad vidite da je neko ne znam šta odložio pored kontejnera. Nešto što nije mesto za to odlaganje na tim mestima. Ne znam, stavite WC šolju sada ili staru fotelju. Kontejner nije mesto da se to odlaže. Znate da će to god biti? Pa ne, vi čekate. Zato što ja sad kažem, izvinite se što možda pričamo o tako banalnim stvarima, ali to su životne, komunalne stvari. Kontejner koji dolaze prazni, izvinjam se, kamion koji dolaze prazni kontejnere,
Pa nije projektovan da nosi tvrd gabasti materijal. Znači, oni kad dolaze da prazne, pre svega podzemne kontejnere, nemaju kamion koji može uzima stare fotelje, trosede, kauče ili, ne znam, neke sanitarije i da baci. To što mi tako zamišljamo, može, ne može tehnički. To znači da moramo slati novi kamion. To znači moraju da javljaju sa terena da se na toj lokaciji dešavaju te i te stvari. A to nisu lokacije gde se te stvari odlažu. Zna se kako se to... Kako nam to tako teško ide, taj sistem i separacija otpada? Znate kako to ideja, mislim, da to ljudi rade neko svoj stan i... Kako se ljudi na to teško navikavaju? Ja sam danas čula da se isto dešavaju i okolini onih novih zgrada u naselju Jugovićevo, gde imaju podzemne kontejnere, imaju plastične kontejnere, imaju i one ukrasne korpe za bacanje smeća, pored kojih se baca i veliki otpad. Dva su faktora. Neko će vam reći, pa niste omogućili mesta za odlaganje. Jesmo. Jesmo, kao što je svuda u svetu, to je deponija, tamo se ide se odlažu. Vi kad platite nekog da vam iznese stari nameštaj, to je plaćeno da neko skloni na mesta koja su predviđena, ne da spusti u prvi blok pored te stare stvari iz vašeg stana. Dva su faktora. Po mene, prvo pitanje svesti, pitanje odgovornosti, da li smo mi uopšte svesni da to je naš grad, mislim, da ne grad nekih drugih. I da ne umišljamo da postoji ni u jednom gradu, pa i u našem lepom Novom Sadu, komunalni sistem koji može to da čisti. I da se promeni pet vlasti i 555 direktora. Nemojte se zanositi. Da, može bolje se radi, ali ne može da se počisti sve ako svi svuda počnemo da sejemo smeće kako ne treba, odnosno tamo gde nije predviđeno. I dva, ono što ja nisam, nažalost, uspeo, to je moj propust da se dovoljno izborim, sa inspekcijskim službama, da budu mnogo rigorozni u kažnjavanju ljudi koji to rade. Ja sam nekoliko puta insistirao da se postave kamere na lokalitetima gde znamo da se kontinuirano prave divlje deponije. A onda čujete 1001 odgovor. Nema tehničkih mogućnosti, nemaju bandere, nemaju struje, nemaju optiku, ne mogu postave, ne mogu pokriju i tako. Nikad se niko nije potrudio, kaže... Da, naći ćemo tehničko rješenje, nego ću vam dati 1001 razlog zašto ne mogu da radim. Mogu sad nabrati 10 lokaliteta gde tačno vidite gde se prave divlje deponije. Jedna je između Kovilja i Budisave, vidi se s autoputa. Takav uporan pristup da se tu odlaže smeća, neverovatno. To je nedaleko od autoputa. Možete vidjeti sa obraćajnice, da vidite kako u njivama negde samo počinju... Baci prvi dva džaka i onda tu krenu opet. Mi onda dođemo, čistimo, a onda oni opet malo pauze. Vidimo, to izgleda kao stvari koje se podrazumevaju. To je kao Sizifov posao. Mi sklanjamo, oni opet bacaju. Mi sklanjamo, oni opet bacaju. Pa dobro, možda neki sistem kažnjavanja, neke rigoroznije mere da uvedete, ali ja sam vas sad krenula sa ove priče sa dvotočkaša. Imamo dve priče, znači da se sa mlađim naraštajima u školama radi. Šta znači i selekcija, separacija primarnog otpada. Zašto je to bitno? Da je to ne stvar kulture samo, nego to stvar opstanka svih nas. I da ne držimo svi neke poruke i pamflete sa ekološkim narativom, nego da se zaista ponašamo odgovorno. Tako je, često ne razumemo, ovo je zato primjerima u svakodnevnom životu. Tako je, da ne pričamo da smo protiv litijuma, ne znamo ni šta je litijum. Da ne kažemo promociju održive mobilnosti, nego kažemo promocije vožnje bicikala. Za početak čuvamo svoj grad. Ali tu je jedna potreba da se smatra da je grad samo, grad doživljamo često kao neko strano telo, on mora da održava čistoću. Mora, ali mora postoji solidarnost. Nemoguće, evo svoj stan, ako svi počnete da bacate ili kuću, otpadne na svako mesto, svaki ćošak ili po tepih, pa ne može niko da počisti za vama. To je nemoguće. Ili ta osoba, ili te osobe će onda ništa drugo da rade, sem da čiste. I dva, jeste pitanje sankcije. Što se tiče Međunarodnog dana biciklizma ili mobilnosti, generalno koncepta mobilnosti i korišćenja bicikla kao prevoznog sredstva, no sad ja sam apsolutno tu optimista. Po nekim nama datim nezvaničnim procenama, u Novom Sadu je oko 40.000 ljudi koji na ovaj ili onaj način koriste biciklove, ili 40.000 biciklova u nekom aspektu
da kažem, na ulicama grada. I to su biciklisti su uvek bili najrizičnija kategorija u saobraćaju. Rekao bi motociklisti, pa onda biciklisti. Ali evo da ste rešili jutro da krenete ka nama biciklom. Mislim, možda niste morali ujutro, možete i popodne. Ne stiže se tako, ne putuje se dugo do zgrade. Ne bi mogo ovako doći obučeno, onda bi mi rekao da neko ne da sam nepristojno. Ne biste se osjećali bezbedno, jer nema biciklističkih staza do nekih delova Sremske Kamenice, pa i u sam most Slobode radilo se. Nemamo ceo grad pokriven biciklističkih staza. Je li to intencija grada da se bez obzira na krizu nastavi u tom pravcu da se razvija taj vid saobraćaja kao alternativnog? Da, ali moramo biti realni da smo negde i prostorno ograničeni. Jer ako negde treba da gradimo gde ne postoje biciklističke staze, a ti lokaliteti su infrastrukturno opremljeni, moramo od nečeg da oduzimamo prostor. Da li je to od kolovoza, da li je to od trotoara, da li je to od zelenih površina. Nešto moramo da uzmemo. Šta biste vi izabrali pre? Pa ja mislim da je pitanje kombinacije. Pre svega imamo stalno dilemu i dalje kako se reše biciklistička staza Mosta Slobode. Koji kad je projektovan 80. godina, s krajem 70. godina, nije predviđao biciklističke staze. Imate sada stalno problem. Ja sam zagovornik, a nemam uvek podršku od stručne službi, da jednu zaustavnu traku pretvorimo sa fizičkim barijerama. Vidjet ćemo, možda će taj problem biti rešen kada budemo imali novi most. Nadam se da novi most, četvrti most, će imati biciklističke staze. Pričat ćemo, ali ajte sad samo da se... Tako da mi je bilo divno jutro, gledao sam kako se sprema i grad onako za buđenje. Vidao sam mnogo biciklista, vidao sam voze i one električne neke motoriće, ne znam i šta je to, da vam kažem, zuje tu pored mene. Bilo je interesantno, Futoška pijaca je već bila onako prilično aktivna. Lepo jutro. Dobro. Videla sam u društvenim mrežama su vas prozivali gradonačelnik, evo, iznajmljuje biciklove. Šta je problem? To je jedna vaša koleginica. Kakav je problem s ljudima koji iznajmljuju biciklove? Pa nije. Zašto bismo mi bili diskriminisani? Ja sam to doživao, da ne budem ja uvek neka načbaba i nešto krivo nasađen. Iako ta vaša koleginica sigurno nema politički iste stavove kao ja, odnosno nisam je nešto politički mnogo draga, ali mislim da je ona to ko šalu napisala. Hoćete iznajmiti opet gradonačelniku da odradi taj jedan dan. Onda sam ja isto, iako to retko činim na društvenim mrežama, odgovorio, pa ne moram da iznajmim. Ja sam gistera iz garaža. Evo, možete meni da iznajmite vaša, ako je vaš bicikl. Pa ne znam. Da, pozajmite. Moram da vidim kako oko PDV-a ide i plaća me. Siniša Mali ne kazni. Da, dobro. Da se našalimo malo. Da se našalimo malo. Ali evo, gospodine Vučeviću, danas ste biciklom. Neki bi rekli, pa to je jedini način da dođete do centra grada poslednjih nedelja, upravo zbog gradilišta, zbog izgradnje podzemne garaže. Oni koji politički ne razmišljaju kao vi, vas optužuju da ste tešku mehanizaciju uveli u sam centar Novog Sada, da tako narušavate kulturno-istorijsko nasleđe, da neki drugi gradovi, moderni gradovi, uvode pametne sisteme upravljanja saobraćaja, uvode alternativni vid saobraćaja, poput saobraćaja biciklima ili nadzemne garaže, a ne kopaju i ne ruše pola centra Novog Sada usred turističke sezone. Pa slušali ste to ovih dana. Ne znam, ste imali priliku da odgovarate pre neki dan mojim kolegama. Evo, zahvaljujući vašim saradnicima, mi imamo, mislim, to je zanimljivo videti iz ptičje perspektive kako izgleda to novootvoreno gradilište u Modene. Da li se u centar grada jedino može pešati? Da, se skoncentrišem. Ne bude jako dosta tih stvari koje ste vi znali. Imaju polu šaljiv, za mene polu šaljiv čak ton. Ali da pristupimo maksimalno ozbiljno, ali je ozbiljna tema. Najveći problem grada Novog Sada po svim analizama i struke i pre svega u anketama sa građanima jeste nedostatak parking mesta. Stepen motorizacije grada Novog Sada je u porastu i bit će i dalje u porastu. Srpski rečeno, imamo sve veći broj automobila. Imamo sve veći broj automobila u odnosu na broj građana. Više nije nikakvo iznenađenje da čujete porodice imaju po dva, a neke i po više automobila. Nekada nisu sve porodice imali ni jedan auto, ili bar jedan. Danas je to gotovo potpuno obična stvar. Plus, privreda je daleko snažnija nego što je bila pre svega 90-ih i početkom 2000-ih godina. A saobraćajna analiza upravo u konceptu Smart City-a, koja nam je uradio Fakultet tehničke nauke, odnosno Departman za saobraćaj, ukazala da Novi Sad treba da radi ono što su radili pre svega srednjoevropski gradovi. I tu je Beč stavljen kao jedan eklatantan primer, da se delimično reši nedostatak parking prostora kroz podzemne garaže.
upravo da se ne bi uzurpirale javne površine, da se ne bi uzurpirale zelene površine, da se ne bi uzurpiralo staro arhitektonsko, kulturno-istorijsko nasleđe. Mi smo opredelili i analizom dobili 4 najatraktivnije lokacije koje smo 2019. ili 20. krajem 19. raspisali, 20. zaključili ugovor, a to su pozivi, kasnije ugovori o koncesiji za garaže, 3 podzemne, jedna je u ulici Modene, ovo što vi puštate. To je sad što se radi. Da. Tako je. Jedna je u ulici Vladike Platona, ili da približim, to između Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine i Isidore, gimnazije Isidora Sekulić. Ono ispod one parkovske površine. Tu isto zatvoren taj parcela. Treća lokacija i isto podzemna garaža je Trg Republike između gimnazije Jovan Jovanović Zmaj i Riblje pijace. I četvrta lokacija je nadzemna garaža koja je po kapacitetima najveća, ali prostorno tu je bilo kapaciteta ili mogućnosti da se gradi. To je garaža u Šafarikovoj ulici koja se naslanja, fizički će se nasloniti na današnji hotel Centar. I pokriti tu tamo nekad... Tamo je nekada i bilo parking prostor. Pa bilo je oni. I imate i danas neke objekte koje danas egzistiraju. Ali hajte samo na ovo da se fokusiramo na Modene, da vidimo još jednom tu sliku. Da, zatvorena je prošla nedelja. Prvo moram da kažem da je jako ružno, netačno je, da ne budem emotivan, netačno je govoriti da je raskopan ili zatvoren centar grada. Zatvorena je jedna ulica u centru grada, a to je ulica Modene. Centar grada čine i Trg Slobode, i Kralja Aleksandra, i potpuno rekonstruisana transverzala, odnosno potez, potpuno rekonstruisan potez od Uspenske crkve do Apollo centra gradske kuće, govorim Uspensku ulici i Pozrešnji trg. Prohodna i u normalne funkcije Njegoševa ulica, Pašićeva ulica, Trifkovićev trg, Zmajovina, Dunavska, Gimnazijska, Trg Republike. I zaista je nekorektno i iznad svega netačno reći da je centar grada raskopan. Ad 2. Niko na svetu, belom, nije pronašao tehničko-tehnološko rješenje da se podzemna garaža spusti ispod zemlje, a da se prethodno ne kopa i da se ne gradi. Da postoji takvo rješenje, verujte, primenio bi. Ovo sam možda zvuči malo cinično i sarkastično, ali ja ne umem drugačije da odgovorim ljudima koji su zaista, rekao bih, u dobroj meri i nevaspitani i razmaženi. Govorimo o političarima, ne o građanima, koji nam kažu da nešto nismo trebali ovako da radimo, ali ne znamo kako da spustimo garažu dole. Ili neko hoće da kaže da smo ovdje da trebali da stavimo nadzemnu garažu. Da, nadzemna. Da, kažu ili da neko ste hoće nadzemna. Da nam kaže da ne treba ovdje garaža, ali samo onda treba da bude fair i da kaže a gdje treba da bude garaža. A da se setimo njihovog remek dela. Ti koji danas jadikuju. Njihovo remek delo vam je ona što privremeno montažna garaža iza Uspenske crkve Srpskog narodnog pozorišta. Privremeno je stavili, pa je ostavila 20 i nešto godina. Inače, po urbanističkim planovima tu treba da bude park i pešačka zona sa malim jezercetom. Takozvani kamerni park, pre svega za porodice sa malom decom za uživanje. I jedan izolovan. Nikada to niste spominjali. Jesam kad smo pričali, niste zapamtili. Kad smo pričali o parternom uređenju centra. Ovo zbunjuju me ove cevi, gospodine Vučević. Ovdje se kopa garaža. Sada da se vratim. Samo jako važno da mi dopustite, pošto mnogo netačnih i polutačnih informacija. Znači, saobraćajni fakultet rekao da mora se radi podzemne garaže. Urbanisti rekli koje su to lokacije. Mi raspisali, dobili međunarodnog koncesionara za 4 garaže. Postoje rokovi da se neke stvari urade. Postoje obaveze i koncesionara, znači to oni koji će da izgradi upravljaju garažom 43 godine, odnosno 40 godina, 3 godine i planiranje izgradnje, a postoje obaveze grada da predajete lokalitete da se privedu nameni. I još nešto vrlo važna stvar. Čuo sam da je pitanje zašto smo pred leto raskopali. Zašto? Usred turističke sezone, kad nam je krenuo Soko, dolazi nam hiljade turista, nam dolazi. A svi su navikli ulicom Modene da stižu do centra grada. Baš su svi navikli. Ja bih rekao da neko ide Dunavskom i Zmajovinom i Pozorišnim trgom. Rekao bih da neko ide Njegoševom i Pašićevom. A da najviše ljudi bude na Trgu Slobode. Zaista se ne slažem s time što kažete. Naravno da je ulica Modene veoma frekventna. Niko to ne osporava. Sada kažete da nema ceo ostatak centra, sem ovog dela,
je potpuno upotrebno. Ja vas pitam, gospodine Vučević, pitaju vas svih ovih dana, kolege moje. A zašto sada? Jako važno pitanje. Šta su ove cevi ovde? Zato što postoje instalacije javno-komunalnih preduzeća grada Novog Sada na tom lokalitetu. Postoje i Elektroprivreda, EPS, postoje i Telekom, a postoje i vodovod i kanalizacija i postoje i toplana. I upravo zbog ovog potonjeg javno-komunalnog preduzeća, zbog Novosadske toplane, mi moramo pre jeseni da završimo izmeštanje infrastrukture koja pripada tom preduzeću, cevovoda, zamene, toplifikacione cevovode. Da bi imali granje svim pa ove zime. Da odgovorim sada svim ljudima, a pre svega onima koji se pretvaraju da su neki stručnjaci za politiku i infrastrukturu, da postoje rokovi kada morate završiti radove u oblasti komunalnog sektora, pre svega za grejanje, da bi dočekali spremno grejnu sezonu. Jer da smo raskopali u oktobru i novembru, dobar deo grada bi ostao bez grejanja. I zato se počelo u maju. Ja sam insistirao da se i ranije krene. Izvinite, nismo čuli. Evo to. Pa ja sam to govorio pre neki dan, ali pitanje je da li medije to objavljuju. Da li je to interesantno? A ko Larma najviše? Pa Larma je jedan neuspešni političar koji živi u Ilije Ognjanovića. Nedokazani političar, propali ugostitelj. Ne znam i šta je, i on je sad tu frustriran, valjda što se ispred njegove kuće nešto dešava. Ne znam šta bi mogao da kaže. On vam i poziva, on čovjek koji je pravio proteste ispred doma zdravlja na Limanu, kad smo ga rekonstruisali za milijardu dinara, čovjek je došao protestuje. Niko nije znao, mene su lekari i medicinske sestre doma zdravlja pitali što protest, ne razumijem protiv čega se protestuje. Posle 40 godina je rekonstruisan dom zdravlja. Rekonstruisan, završen. Sad kaže čovjek da mi ne upravljamo dobrovim gradovištem, svako ima pravo da stavi stvar, samo ćemo i mi odgovoriti ne bi videla sam najavu na društvenim mrežama, ne bi da naravno ja da pozivamo na proces, ali pa prosto ko je samo to napisao? Pa niko ni ne zna da kaže ko je to napisao, ali ja ću vam kažem ko stoji iza toga. Neko ko je isfrustiran što eto mu se dešava u komšiluku ovo što se dešava. Meni je žao, ali ne umemo drugačije osim odgovornim i vrednim radom. Ali verujem da nije prijatno nikome, ni ljudima, ni zakupcima prostora, ni stanarima, ni građanima, nikome nije prijatno da živi pored gradilišta. Imate predlog šta da radimo? Ne, ja samo kažem da... Ja vas pitam, pošto kažete nije prijatno, ja vas pitam, da li imate predlog šta da radimo? Da ne gradimo garaže? Osta da ne radimo garaže? Pa vi znate u svim anketama, parking mesta, zelene površine, to su bez pare koje nam osađeni traži. Budite fair, vi sad kažete neprijatno ljudima. Biće buka, prašina, uzurpiran prostor, ne mogu normalno se šetaju, ne mogu da rade normalno ugostiteljski objekti. Pomerili smo im bašte, onda ovima smeta što smo im pomerili bašte stanarima. A ja samo imam pitanje sledeće. A šta hoćete? Možda neko boje fair da kaže šta hoćete? Hoćete da imamo garaže podzemne ili nećete? Hoćete sutra da se parkirate u centru grada u podzemnim garažama i da idete u kafiće i butike i da se šetate i fotografišete i idete u pozorište? Pa hoćemo svi, je li tako? Pa pustite nas da uradim. Niko ne spori da to mora... A da sam na proleće krenuo, onda bi rekli to radi zbog izbora. Ne, to je jasno da je to trebalo ranije, da je korona zaustavila taj projekat ili usporila taj projekat, da je to trebalo još 2020, ako se ne varam da se krene. Pa nije nego se pomerila Evropska prestonica na 22. E pa to, da. Pomerila se Evropska prestonica na 22. Ali ljudi, ja vam kažem, mi smo odgovorni ljudi. Ja moram sa vladam rokovima koje smo obavezani, a ne reklamerstvom i marketingom. Ja mislim da je ovo fenomenalna stvar za grad Novi Sad, da ćemo prvi put dobiti ovakav vid rešenog parkiranja u centru grada, da ćemo ovim dobiti prostor da širimo pešačku zonu, da ćemo smanjivati broj parking mesta na otvorenoj površini, da ćemo imati veći broj podzemni, da ćemo imati veći broj parking mesta za osobe sa invaliditetom, da ćemo imati parking mesta u garaži za vozila koje koriste električne motore da mogu da se pune, da ćemo imati posebne ulaze i za pešake i za motorna vozila i da ćemo kompletno rekonstruisati ulicu Modene sa mnogo više zelenih površina. Neće više biti staza za kamione, kola i ne znam šta. Da ćemo unificirati izgled bašti ugostiteljskih objekata. Da su arhitekte na konkursima izabrali najbolje rešenje. Ja mislim da su to sjajne stvari za grad. Da su to sjajne stvari za grad. Da ćemo imati daleko lepši centar grada. I da ćemo nakon pozorišnog trga, koji su isto kritikovali pa ovde par hiljada ljudi da uživa na prelepom koncertu, na prelepom trgu, kada SNP organizuje. I svaka im čast. Opera Srpskog narodnog pozorišta. Fantastično je bilo i videli ste koliko. I svi uživaju u lepom trgu. E tako će isto ulica Modene biti prelepa. Na otvaranju terenog pozorja. Da, ovo će traje dve godine.
Godinu dana treba da se završe radovi od strane koncesionara da može nama da vrati površinu i mi onda imamo, on dalje nastavlja radove, a mi tada paralelno krećemo da uređujemo centar. Kad kažem mi, mislim na grad. Dobro, ali samo uradit ćemo ga. Znači, tako da nećemo završiti garažu, pa onda doći za dve godine da radimo opet centar grada. Samo još jedno, da se vratimo na ove cevi. Dakle, radovi su sad krenuli da bi grejanje, da ne bi građani i privreda u tom delu grada bili oštećeni tokom zime. Imam ugovorene rokove. Da ne bi grejanje bilo ugroženo. Imam ugovorene rokove. Rokove za projektovanje i rokove za izgradnju garaže. Dobro. Obavezali se i mi kao grad i oni koji projektuju i grade garažu i upravljaju garažu. Ugovorili rokove. Za dve godine će biti sve gotovo. Govorimo rokove o planiranju, odnosno projektovanju, izgradnji i upravljanju garažama. Ukupno 43 godine. 3 godine za izgradnju i 40 godina za upravljanje. Jasno, da. Dva. Mi imamo obavezu da nam funkcioniše komunalni sistem i da sinhronizujemo te radove sa funkcionisanjem grejanja, vodovoda, kanalizacije. I ne možemo da biramo kad hoćemo da gradimo, nego kad moramo da radimo da bi završili na vreme. Konkretno, najosjetljivije pitanje ove lokacije je grejanje. Jer toplane i ove tamne cevi su, ako ja sad dobro sam prepoznao, su upravo toplifikacione cevi. Mi ih menjamo. Mi naravno koristimo ovu mogućnost da zamenimo dotrajalu infrastrukturu. Da kanališemo da ne bude više razbacana na jednom pravcu vam ide vodovod, na jednom pravcu vam ide kanalizacija, na drugom, na trećem vodovod, toplana, četvrtom telekom, pa onda nešto pukne pa raskopavate. E sad ćemo sve da objedinimo, da nam bude na jednom mestu. Zamenjeno, rekonstruisano, novo. Ne samo za ulicu Modene, nego za ceo onaj potez kuda ide dalje ta toplifikaciona veza, vodovodna, kanalizaciona, odnosno pokriva ovaj deo grada, sam centar grada i verovatno i šire područje. Zato su to kapitalne stvari. Nije samo pitanje parking mesta, a pre svega je pitanje parking mesta. Jasno. A šta kažete? Kakve su procene? Hoće svi dogovoreni rokovi? Ono što je bitno da građani znaju, ovo će biti podzemna garaža na tri nivoa, tri podzemna nivoa sa 267 parking mesta. Od toga posebna mesta za osobe sa invaliditetom i posebna mesta za vozile sa električnim motorima. Pa dobro, ali sad meni ta brojka ne znači ništa u smislu da ne znam koliko je vozila. Inače znači, se dnevno 260... parkira. Da, šta pokazuju pa to te znači studije? 267, koliko treba? 267 više parking mesta u samom centru grada. Jeste volio da popijete kafu u nekom od kafića u ulici Modene? Pa sad ćete se parkirati ovde. Bukvalno. A ne morate da uzurpirate pešačku zonu da bi se pravili važni kakav auto imate i da ne znam kako uđete u pešačku zonu pa da li vas je inspekcija PAUK, saobraćajna policija. Nego ste moći lepo, legalno da se parkirate, izađete, pijete kafu, kupite, prošetate, šta god već želite da radite i sednete u svoj auto i vratite se tamo gde ste naumili. Ja mislim da su to velike stvari. Očekujemo za koji dan da krene i izgradnja garaža. Evo vidi se onaj lokalitet između Isidorine i Skupštine Vojvodine. I naravno imali smo veliku muku. Treba da sačuvamo ovaj Koprivić ovde veliki koji dominira. To je muka živa. Ne zbog važnosti, nego zbog biološko-tehničkih mogućnosti. I naravno i tamo smo čuvali jablane, orahe, ne znam što smo sve sačuvali. Morali sačuvamo najveći deo rastinja. Na ovom lokalitetu Vladike Potana. Nekako se to stavlja, sad sam ja čitala te neke komentare u drugi plan sa zaštita zelenila. Problem je u jednom delu javnosti, na društvenim mrežama, problem kafeđije koje sada koriste drugu površinu. S druge strane su oni opet ne izražavaju nikakvo nezadovoljstvo. A da vam nešto kažem, a da nismo dali kafeđijama druge lokalitete, onda bi mi rekli, pa ugrozili ste njihovo poslovanje i sad je 40 zaposlenih u ta tri lokala ostalo bez posla. Ali vi stalno spominjete to da ste svesni da će uvek biti neko nezadovoljan i da će uvek biti glasniji ti koji su nezadovoljni. Niste fair kad kažete to. Da smeta tom razmaženku koji poziva na proteste ili mu je sad kafić bliže njegovom stanu. Ja hoću kažem da se više Koprivić ne spominje, niti se spominju druge zaštitne vrste. A da kažem ono što je ključno. A zaista me ne interesuje komentari na društvenim mrežama. Apsolutno me ne interesuje. Imaju, ne mogu reći problem, nego jednu činjenicu koju oni prenebegavaju stalno. Ja ne čitam komentare.
Pa kažete da čitaju vaši saradnici. Ma to me briga što oni čitaju. Pa to nek se oni sekiraju ili se ne sekiraju, pa oni analiziraju. Pa mene ne interesuje, ali ja sam najodgovorniji. Hoće li ti rokovi svi biti... Nadam se da hoće, radimo sve. Verujete. Samo nisam razumeo primetbu da je loše organizovano gradilište. Taj deo nisam baš razumeo. Hvala vam što ste objasnili. Meni ovo se zecevi kad sam videla. Ne znam kako se inače organizuju. Znači, rokovi ugovoreni, obavezni. Niko nije mogao da zna da će korona trajati jednu, dve ili tri godine. Niko nije mogao zna da će se pomerati Evropska prestojica kulture. Mi moramo da dobijemo garažu. Oni moraju da izgrade ugovorenu rokovima garažu. I tri ili dva moramo da zamenimo infrastrukturu u vremenskom periodu kada nam ne... I biće grejanje, zato se sad radi. Ali, gospodine Vučeviću, videla sam preključe kada ste bili nagradili tamo na mestu gde će biti krenuti izgradnje onog privremenog mosta. Pa ste rekli mojim kolegama da koji su bili tamo prisutni, znate, svi će da pokušavaju prigrabe zasluge za sebe za dve godine kada ta garaža bude gotova. Samo ja neću biti tu. Ja sam to shvatila. Mislim, nisam vas dobro razumela ili nisu dobro preneli. Kao što sam i rekao za garažu, sva kritika na mene, zasluge svima. Kad se završi, će svi uživati i verovatno možda će neko drugi otvoriti tu garažu ili označiti kraj radova. Ali ono što sam rekao je u odnosu na četvrti most, najverovatije neću tad biti gradonačelnik, a sad ću kažem zašto, što meni mandat traje do juna 2024. A ne zato što se spominjete i dalje kao jedan od... Samo kad bi mi dalje vrlo jasno objasnio. Ja sam govorio u kontekstu da rok završetka četvrtog mosta je kraj marta 2025. Meni mandat traje do juna 2024. Grubo rečeno. U tom, sa tog aspekta sam rekao, najverovatnije neću tad biti gradonačelnik, ali niko neće moći da mi oduzme činjenicu i ne utisak, nego prosto jednu realnost da sam bio makar mali šaraf u tom mehanizmu koji je rešio tako veliki problem ili stvar ili izazov za Novi Sad. To je moja lična satisfakcija koja ne može da vam oduzme ni jedan komentar na društvenim mrežama, ni jedan izborni rezultat, ni ne znam šta već. To je nešto što ostaje za vama. Ali evo, gospodine Vučeviću, dozvolite, predsjednik je najavio 30... I negdje će biti zapisano da su za mog vakata krenula izgradnja i podzemnih garaža prvi put u Novom Sadu na javnim površinama i da je krenula konačno izgradnja novog mosta, a ne mostova koje su nam banditski srušili pa smo ih posle vraćali 19 godina, nego da prvi put posle, pa niko ne zna ni kaže koliko je vremena, Novi Sad krenuo da dobija nove mostove. Ne most, mostove. I zato ja mirno spavam. A zabrinut za planirao za ih je od 63. godine, sad još jedan novi most. A ne samo da se vratimo, ovaj predsjednik na inauguraciji 31. maja najavio da će da treba što pre vlada da bude formirana, će to biti do kraja jula, izrazio to očekivanje i koga god od vaših kolega političara, kogod je bio upitan kakva bi ta konfiguracija te nove vlade trebala da bude. Listom su se svi slagali da to treba budu ljudi koji imaju najbolje rezultate i najprofesionalniji. Novi Sad ima koji god aspekt da pogledate, to je činjenica odlične rezultate poslednjih 10 godina, se zbog toga i vaše ime tu opet spominje. Pa vas ja sad pitam da li razmišljate u odnosu šta se promenilo što se vašeg stava tiče odnosno na prethodnu emisiju Gradi mi, da li intenzivnije razmišljate o tome, o tim novim izazovima u tom smislu? Intenzivno razmišljam da radovi ulice Modene teku u ugovorenim rokovima, da ne bude problema, da krenemo za 2-3 nedelje na postavljanje privremenog mosta preko koga će se graditi četvrti most. Kako da rešimo nedostajuću komunalnu infrastrukturu, kako da zadovoljimo sve potrebe iz oblasti kulture, sporta, socijalne politike, jer su sve veći izazovi oko finansija, a apetiti nikome ne padaju, ljudi ne doživljavaju da ono što se dešava u Ukrajini se reflektuje i na nas. Ravno. Naravno, jer ja pratim i razgovaram sa različitim organizacijama, pojedincima, ljudi svi očekuju da se sve odvija u najboljem redu. I moram jednu digresiju, koliko je netačno da je centar raskopan, osim ulice Modene, danas počinje večeras, odnosno nas popodne, počeo fantastičan basket turnir 3x3. Novi Sad Challenge, kako se zove, Srbije, Serbian Open, ili da ne pogrešim sad tačno naziv, Serbia Challenge, gde su došle fantastične ekipe. Eto, toliko je centar zatvoren. Da imamo zaista jedan spektakl. Centar živi, to sam se lično uverila svih ovih dana. Za to sam zabrinut. Što se tiče vlade,
Ono što je najvažnije jeste da se prvo završe izbori. Koliko se ne razume, ima opet prigovora na oko biračkog mesta u Velikom Trnu, opština Bujanovac. Da li će doći ponavljanja opet ili neće? Znači, mi još u ovom trenutku zvučalo to groteskno ili ne, još nemamo završene izbore. Tek kada završimo izbore, onda kreće onaj rok od 30 dana za formiranje parlamenta, pa 90 dana vlada, ali to su tehničke stvari. Da ne bude, dan mi je lepo krenuo na biciklu, onda su me novinari uveče iznervirali na kraju tog dana. Opet pitanjem za tu vladu, ali to vas svi pitaju. Ne mogu da vas ne pitam. Ja sam toliko zaljubljen u Novi Sad i toliko sam srećan i ponosan što sam imao čast, privilegiju i veliku odgovornost da vodim Novi Sad 10 godina. Ja ne mogu da razumem da neko meni prilazi, ne mislim na vas, nego ili kaže ili razmišlja da ja imam nešto nedosanjeno ili da mi nešto fali. Ja sam presrećan. Ja sam, što s toga tiče profesionalnog, ja sam uspeo, nisam mogu ni da sanjam. Nisam mogu ni da sanjam da ću 3 puta biti biran za gradonačelnika. Želeo sam, ali nisam mogao da zamislim da će se to tako desiti. Potpredsednik sam u svojoj stranci, stranka koja pobeđuje evo u kontinuitetu 10 godina. Stranka koja kad dobije 43-44% kažu da je izgubila. Ja sam presrećan i molio bi uvek da mi tako izgubimo. A neko sa 12,5-4% da pobedi. Ja bi sad potpisao sve naredne izbore da tako bude. Takav izborni rezultat. Mi izgubimo 44%, a oni sa 12,5-4% pobede. Šta god se desilo ovog leta moće? Ja sam fokusiran zaista na Novi Sad i najiskrenije i najodgovornije kažem ni sa kim nisam pričao bilo čemu drugom. I reći ćete nam ovde ako biste. Da, to ste rekli. Znači, ću pričati, ali dobro, ako bude tome razgovora, ja ću pamti reći... Pamti to ekipa emisije Grad i mi, pa ćemo vas pitati sljedeći put. Ako jednog dana svakako moram otići s ovog mesta, trudit ću se da oni koji me budu zamenili budu još bolji od mene, a ne da bude neko gori od mene. Moj uspeh će biti ako dođe još uspešniji gradonačelnici posle mene. Dobro. Evo, gospodine Vučević, kao što bi porodično želeo da moji sinovi budu bolji od mene. To je valjda prirodno, a ne da vi zasenite sve pa da kao sad niko ne valja posle vas. To, mislim, ne shvatam poentu tog. Ja očekujem da ćemo iskoristiti ovo lepo vreme da odemo i uživo da vidimo neke od onako najinteresantnijih lokacija gde počinje realizacija velikih projekata, za sada samo ovako slikom. Oko mosta možda samo da. I oko mosta pre 2 dana je i definitivno razrešena ta dilema. Sad objasnim, je li to bio spin? Ja sam čitala celo saopštenje. Prolongiran je rok za izdavanje dozvole na 30 dana. Na nekim portalima je predstavljeno da ta dozvola nije prošla, da će biti obustavljena izgradnja mosta, da se kineski radnici, sad vam pričam šta sam sve čitala, vraćaju sa mesta gde su već tu došli, spremni za početak izgradnje. Pre 2 dana ste nam razrešili dilemu. Bio je gospodin Antić iz koridora, bio je ministar Momirović. Na licu mesta ste bili na mestu gde će početi, gde će se videti već obrisi tog mosta. A ta isti portal, kada navodi kao info uslugu, odnosno kao vid informatora šta se dešava sve u gradu za vikend, onda na kraju kaže i raskopan je centar. Znači, ne znam, ima koncert taj, predstava taj, onda kaže, taj objektivni portal kaže centar je raskopan. Toliko objektivnosti. Ovo nemamo priliku često da vidimo. Ovo što je okređeno, to su delovi. Teško se ja s vama, Aleksandra, izborim da kažem. Evo, izvolite. Evo možete vi da prokomentarišete. Teško mi je. Nije mi lako, a moram da vam pristajem. Bila je iz formalno pravnih razloga vraćena na dopunu privremena građevina, odnosno zahtev za privremenu građevinsku dozvolu za privremeni most. Ili da kažem, to je dozvola koja omogućava da se pravi most preko koga se pravi konačan most. I da ne bi bilo i tu negde onda šale i pošalice, ono što ćete vidjeti, ja verujem, za 2 do 3 nedelje da se počinje, se gradi nad Dunavu, odnosno nad vodenim ogledalom, neće biti konačni most, nego će biti konstrukcija preko koga se gradi most. Da nam neko ne bi slikao i rekao, pa zar će nam ovako izgledati most? Pa dobro, pa ne znamo. Zaboravili smo kako izgledalo s ovim srušenim mostovima. U formi mimova na Instagramu, to mi je smiješno, to me zasmejava. Ali da neko ne bi rekao na šta to liči, nego radit će se prvo konstrukcija i to se definiše u pravno-tehničkom smislu kao privremeni most. S te konstrukcije se gradi se
onaj most kakav će biti. A ove parcele obrađene, eto, ovo je Sremska strana. Tu je završena eksproprijacija i odatle krećemo preko vodenog ogleda, odnosno preko Dunava, ka Bačkoj strani, ka Ribarcu, Šodrošu i prema dalje, prema Bulevaru Evrope. A ovo je očišćena ta površina? Imali smo još akciju vađenja barža. Nije to barža. Mislili su da je barža po prvim procenama, to je bliže Bačkoj strani grada, levoj obali Dunava. Tu je izvađen brod iz Prvog svjetskog rata. On je praktično na poziciji kuda će mostići. I to je Ministarstvo građevine moralo provede tender. Mislim da se ostaje još možda par delova tog broda. Iz Prvog svjetskog rata potopljen brod. Ne barža. Iz Prvog svjetskog rata su brod našli. I njega smo sad očistili korito Dunava. Eto, još jedan plus. Kako da vam kažem? Pa niko to nije ispred. Je li moguće da to nije informisana javnost o tome? Pa nije, nego mi gledamo dalje prašina sad u ulici Modene. Nećemo nikada da kažemo što je ko... Eno, vade bažu. Eno, vidi se u levom uglu. Eno vam u levom uglu. Gde vidite onu dizalicu na platformu. Žao me što... Ja bi obišao to, nego mi nismo zvali, a nije grad bio investitor, pa da ne boje se ja trpam. Ovaj gde mi mesto nije, ali... Zaista je to bilo impozantno. Ima negde fotografije. Čak ja mi znam u telefonu. Zvaćemo ministra Momirovića da nam to njegov kabinat i da nam to dostave. Izvađen je brod iz Prvog svjetskog rata. Onako, zaista je jedan istorijski raritet. Nisam znao ni ja. Da, zato da bi oni mogli da završe. Znači, da budemo predsjedno oko mosta. Ja očekujem za 2 do 3 nedelje da CRBC krene sa postavljanjem te privremene konstrukcije sa ove strane. Sa ove strane. Dobro. I da preko nje počne izgradnja mosta. Prvo će se raditi ta faza premošćavanja dve obale Dunava, spajanje, odnosno konstrukcija nad vodenim ogledalom na Dunavu. Posle će se raditi pristupne saobraćajnice i mnogo važna stvar za Novi Sad. I ne samo za Novi Sad. U okviru tog projekta je ušla i brza saobraćajnica od te petlje u Sremskoj Kamenici, ovo je desno od sada ovog lokaliteta, ka Fruškogorskom koridoru. Što je za nas kapitalan deo ovog projekta, da nam ne bi se ovdje napravio haos u saobraćaju u Sremskoj Kamenici, da se sruči ovdje saobraćaj i da onda imamo zakrčenje da levo prema Kamenici, pravo prema Vencu, Popovici ili desno prema Ledincima, Rakovcu, Beočinu, Banoštru, Čereviću i dalje na zapad, odnosno taj severni obod Fruške gore. Ovdje će biti direktna veza sa Fruškogorskim koridorom. To je od ogromnog značaja za sagledavanje čitavog ovog projekta. Od Bulevara Evrope pa sve do veze sa Fruškogorskim koridorom. Da, to ko prolazi onim starim putem, ide preko Venca, mislim, može da vidi kako se gradi tamo. Mislim da ćemo uskoro bići radove na petom mostu. Ajde, ja ću ga sad krstiti kao peti most. A to je most deo Fruškogorskog koridora. To je most koji je kod termoelektrane Toplane. Znači, nizvodno malo od grada, iza Pobede u Petroradinu i prelazi kod termoelektrane Toplane Novi Sad i nešto pre pumpe minut na autoputu Novi Sad-Beograd, 75, možete vidjeti već isto gradilište i tu će biti konekcija na autoput. Ne znam da li će biti u okviru projekta i nastavljaka Novi Sad-Zrenjanin na autoputu ili će se kroz postojeći 75 ići na budući autoput Novi Sad-Zrenjanin. I ja verujem da ćemo mi u septembru moći da raspišemo tender po takozvanoj žutom fidiku ili žutoj knjizi. To je projektovanje i izgradnja zajedno sa pokrajinom, pokrajinsku vladu, za pešačko-biciklistički most. Da, pešačko-biciklistički most. To znači da smo mi nadomak izgradnje 3 mosta u Novom Sadu. I po prvi put pešačko-biciklistički. Pa sad ako posmatrate taj aspekt razvoja Novog Sada, kriza se neće osjetiti. Osjetit će se. Ko će najviše osjetiti u Novom Sadu? Osjetit će se. Neće biti lako zadržati taj tempo investicijonog razvoja grada koji smo imali, ali ja se nadam da ćemo biti u dobroj kondiciji i da ćemo najvažne stvari održati. Kada ćete imati preciznu sliku o tome šta će možda morati da se stavi na čekanje? Pa evo šta će odmah. Sigurno atletski stadion, pošto smo dobili ponudu za 90% skuplju nego što je projektovana vrednost. 305 miliona dinara je bila po projektu, a dobili smo ponudu na 580 od 590 miliona dinara. Izvinite, toliko nije poskupio. Kako to vi objašnjavate? Dozor rizika? Izvinite, toliko nije poskupio materijal. Ja mislim da izvođače pokušavaju da uračunaju nešto što se definiše kroz rizik. Kroz nepoznanicu šta će sutra biti u svetu.
ali mi to da izdržimo ne možemo. Pa videli ste sami, na primjeru, i ne kod možemo robnih to rezervi. Da izdržimo. Teli smo, i da, kada obezbedili. Je šećer u maloprodaji bio u pitanju sivo tržište. Nepopularno. Da li ćemo moći gradimo 4 obdaništa istovremeno? Pa verovatno nećemo. To je jednom se desi, ne dešava se, ni ranije se baš nije dešao da gradite za skoro 2 milijarde dinara novo obdanište. Nećemo, gradit ćemo jedno, dve godišnje novo obdanište, što je fantastično ako zadržimo taj tempo. Da, osjetit će se. A pri tome svi želimo da imamo isti broj kulturnih dešavanja, da finansiramo sportske klubove, da ulažemo više u ekologiju, da ulažemo, ne znam, više u socijalnu zaštitu, sve to košta. Mislim, niko nije rekao ne morate nam davati toliko para, smanjit ćemo dotacije. Ali vi kad vidite te fantastične programe, kad vidite te i festivale i sportska takmičenja, gospodine Vučeviću, pa kako prosto... Ja samo vidim odmah brojeve ovako mi idu. Pa dobro, to je vaš posao, naš je da uživamo i da to sve pratimo. Oni svi imaju ideje, a ja samo treba pare da dam. Pa to je najlepše ide. Crveni tepih na pozorišnu trgu. Ja 10 godina slušam kako svi imaju dobre ideje. Evo, Fudbalski klub Vojvodina se renoviraju, konačno će dobiti... Konačno će dobiti i stadion Novog Sada se renovira. Da, na stadionu velikom Karađorđe će igrati fudbalske utakmice Belorusije, evo i sad su tamo. I sve živi Novi Sad, bez obzira na ovo 100 dana je teških 100 dana. Samo je neko mora da obezbedi pare za sve to, a onda će neko kaže, ali to su naše pare, a ja ću kažem, jesu, nego gde su bile ranije naše pare. Ako to možete mi kažete, pošto to naše pare, nego gde behu ranije te naše pare? Pa to je pitanje za ono kad krene zvanična kampanja pred izbore. Kakva kampanja, pa vas pitam? A ovo sam ja, neću kažem sit, ali prilično iskusan. Naslušao sam se ja svih raznih dobrih projekata i svega super da se organizuje. E samo grada da pare i da malo dozvoli za uzeće javne površine, a da ne naplati to. I malo komunalne službe to da održavaju čiste... sklanjaju i sve super, sve imamo najbolji program, najbolje ideje. To su sve sjajne slike, sjajne poruke. Novi Sad se pokazao kao odličan ambasador iz svoje zemlje. Evo, ja sam vama donela nešto. Gospodine Vučeviću, da nisu heroine, Aleksandra, jesu heroine, gospodine Vučeviću, žene koje se obeležuju. Čestitam vam na učešću, kontribuciju, što bi rekli. Da, pa eto, neko moraće da ide Otvoreni Balkan da prati. Ali sjajan projekat u okviru programa 20. Evropska predstavnica kulture 2022, da se sećamo dama koje su obeležile Novi Sad kroz istoriju, a prvi put su ovde dobile pravo glasa naše poznate glumice u ulogama velikih novosađanki i dobrotvorki. Ponosan sam što radimo to kroz Evropsku predstavnicu kulture. Vi ste bili i na otvaranju Sterijinog pozorja, bili ste, jeste još predstavom Milevi Marić, je li tako? Da, mislim da su to sjajni program i sjajne stvari. Da bar na moment zaboravimo na ovu krizu. Ovo je scena Pera Dobrinovića na PUTR-a Peča. Ali samo me razumite zašto se ja borim onda za investicije. Da bi mogo to da finansiram. Da bi mogli da to finansiram. Pa imate najavljene, rekli ste. Jer sve ostalo su šarene laže. Dobro da se ta stavka u budžetu puni, to od privrede, od poreza na zarad. Ne znam što ćemo imati s komunalnim preduzećima, to nam je veliki problem zbog poskupljenja svih troškova. Da, evo, to sve nekako izbjegavam. Danas da vas pitam, bit će prilike u sledećoj emisiji. Bili su predstavnici Lira u gradskoj kući, ne prvi put, ali nekako je taj problem sa Lirom otvoren na početku ove rusko-ukrajinske krize. Kakve su poruke? To je jedna od kompanija koja je među prvima, ako ne prva, došla na naše tržište, tih velikih multinacionalnih. Šta kažu? Na koji način? Da li traže pomoć, zaštitu na neki način? Bore se ljudi. Šta će bore se? Kako izdržavaju i kako da sačuvate ta radna mesta? Mislim, nije to vaš posao, ali prosto kako oni da sačuvaju? Bore se. Gledamo što možemo, pomognemo i dobro to ide. Dobro to ide. U ovim datim okolnostima dobro to ide. I vidite koliko su važne te fabrike. Evo imamo, bili smo i u Svjetskoj zemlji. Čak i oni koji su napadali te fabrike danas i brane. Ne znam od koga i brane, ali danas se postavljaju kao advokati tih firme. Iako i niko ne ugrožava. Tako da, ja sam zadovoljan da ljudi koji su rekli da će oterati te fabrike danas su zabrinuti za sudbinu tih fabrika. To je uspeh svih nas. Shvatili smo koliko su bile važne ti događaje 2015. kada smo dovodili posle 40 godina prve fabrike. Jer prethodne godine i decenije ne samo da nismo imali nove fabrike, nego smo uništili sve stare. Ispostavili bi svi fabrika. Uz dužno poštovanje, to je istina i to treba podsjetiti javnost. Da sve ono što je bila snaga privrede grada Novog Sada je nestajala 90. godina i 2000. godina. Od rata sankcija do pljačkačke privatizacije.
takve uzastopna dva cunamija nisu zabeleženi. I zato su nam bilo važno da dovedemo nove fabrike. I ovo je Continental, ako se ne jeste. Industrijska zona Sever 4, pa sad pravo da vam kažem... Ne, ne, izvinjam se, ovo je... Iz te perspektive meni sve to izgleda... Ovo je Nidek Continental, ono što se vidi tamo dole. Ovo je Nidek i razgovarao sam sa... To je ono što nemamo priliku da vidimo i kad prolazimo automobilom. Razgovarao sam sa rukovodstvom Nideka. Mislim da ćemo zajedno u junu ovog mjeseca, izvinjam se, obići ovo. Moguće će Nidek dovesti i treću fabriku u Novi Sad. Dve dolaze sigurno, a moguće će doći i treću. To je još jedna divizija koju su najavili. Još jedna divizija, što bih rekao. A gospodin Čoringa mi je rekao da će imati lepe vesti za Novi Sad. Ajde, nazvaćemo ga sledeći put kad budemo ovde. Gospodine Vučeviću, inicijativa Otvoreni Balkan se nastavlja. Veliki samit je sledeće nedelje na Ohridu. Ja sam sigurno da ćete vi to ispratiti. Jeste, mi ćemo biti tamo. To je inicijativa koja je krenula iz Novog Sada. Imamo i obaveze. Nadam se da će i Crna Gora pridružiti. Da, pa očekujemo da čujemo da budu svi mudri. Da, a vi, ako se ne varam, putujete u Ljubljanu na poziv vašeg prijatelja i kolege gradonačelnika Ljubljane. Hoćemo o tome pričati sledeći put. Idem na jedan dan u Ljubljanu. Imamo neki samit gradonačelnika iz regiona. Razgovarat ćemo upravo o konceptu smart city-a, mobilnosti, drugih alternativnih vidova prevoza, zaštite životne sredine. Tako će biti interesantno i zahvalan sam što su Novi Sad videli i vide u Evropi, u regionu, kao grad koji može da podeli svoje iskustvo. Što je potvrda kvaliteta svih nas, a što ne znači da ne treba i ne moramo da budemo još bolji. Dobro. Hvala vam puno na gostovanju. Mi se vidimo, dakle, posle vaše posete. Nadam se da sam ovo oko garaža Modene objasnio da ljudi razumeju da to nije ničiji inat ili proizvoljnost ili tako neko stihijsko nahođenje, nego da je to dobro i ugovoreno i računato. I da vam kažem, najvažnije je da što smo u ovim teškim vremenima mi uspeli da zadržimo tu investiciju. Ja sam, iskreno vam kažem, drhtao da koncesionar ne odustane. Da ne odustane, da kaže u ovim okolnostima mi ne možemo da gradimo. Ili da vam ne postavi neke neprihvatljive uslove. Pa prosto da ne odustane. Kaže, mi ne možemo po ovoj ceni sirovina sa ovom neizvesnošću koja postoji u svetu da krenemo u takvu investiciju. To je... Znate, to vam visi negde kod Damoklov meč. Sad ne znate šta će biti. Gledajte iz toga da izađe. A ovo, komentari, udrite, protestujte, sve je dobro. Kad završe garaža, prvi ćete parkirati. I ti što žive u centru će oparkiraju tu. Da. Mislim ti, verovatno. Taj. Pa vi taj. Gledate u mene, pa to sve je hipotetički, za to bahata parkiranje i sve ostalo. Tako da. Dolazi kod vas u gosti. Jeste u emisiji, naravno. Da. I bio predsjednik Skupštine grada Novog Sada. I sad je na čelu jedne nevladine organizacije. Tako, iznenađen sam da on to ne razume. Hvala vama, gospodine Vučeviću. Vidimo se do kraja juna još jednom. Prijatno večer i svako dobro.